De Prodoshli, une vue à pire de deux. Minecraft Pixel Painters. Tako ljudi moji, dobrodošli u novu epizodu HypeX Minecraft. Smiri se Marko, smiri se. Ok, definitivno se trebamo smiriti. Ljudi moji, dobrodošli u novu epizodu Minecraft HypeXel Pixel Painters. Moje ime je Marko i danas crtam. I prije nego što krenemo, ljudi moji, ako želite biti još HypeXel Paintera i mene, naravno, zašto sam ja toliki artista, slobodno stavite like na ovom videu i ako dođemo do 10.000, Marko crta u pravom svijetu. Ne, 15.000 i Marko crta u pravom svijetu. Tema je Zeus. Zeus. Mitsko biće ili mitski bog? Zaboravio povijest. Znaš šta ćemo napraviti? Napravit ćemo... Obla. Ovako ćemo napraviti ovo i onda ovo tu isto. Ok, to su dva oblaka. Jel me pratite? Ovo mi znako One Punch Man. What the hell sam ja... Oh my god, možda je to to. Ok, ne, moramo sve ovo uništiti. Niš dobro ne radim. Zeus ima ovak neku lijepu kosicu. Ima sjedu kosu. I čovjek je nabildan. Mišić na mišiću, brate mili, je. I drži ogromnu... Molju, brate, ne znam crtat. Mislim da će me u ovom tu biti najviše sramota. Ima me minutu, lik zna kod da drži bananu ili ne znam. Ali dobro, gledaj, onda ćemo... Okej, dobro, gledaj, znaš šta, zapravo je jako dobro. Ovo je artistični... Nije toliko loše koliko bi čovjek mislio da bi ja to tak napravio. Jedna je malo deformirani, jedna mu ruka ide u krivu stranu, ali gle, možda je htio šiknut. Nema boljeg Zeusa, brate mili, je. Ali sada da vidimo druge ljude. Kako su oni to nacrtali? Možda imam šanse. Možda po prvi put čak i uspijem pobjediti. Oh my god. Ja mislim da Shrek pobjeđuje u ovome. Gle, kak je još dobar Shrek, ali okej, ovo je Zeusov. Aj, dobro je. Znači, i Shrek i Zeus su dobri. I onda ovdje ima... Okej, ajde, ovo tu mi izgleda na nešto. Znaš šta, sad me zanima u koji rang ja ulazim. Dosta ljudi nije uopće skužilo šta je Zeus. Možda su pre mali da znaju, onaka. Ono, šta je Zeus? Tako da, ono... ovo je nacrto papigu. Možda imam šanse. Ako mi Zeusa, molim te da idem dalje. Yes! Ok, neću glasat za ništa. Tako da možda ja prođem dalje. Moj deformirani Zeus ima šanse da osvoji sve ovo. Please. Ili ja idem dalje? Ne idem. Ali zašto je ovo prošlo dalje? Zašto je Isaac prošlo dalje? Ljudi, ako to pobjedi, ja ne znam, e. Isaac protiv... Oh god, please, nemoj. Please, molim te. Molim te, nemoj da se živciram, okej? Želim ja pobjedit. Molim te, ovaj crtež. Yes. Nije. Vidim da imaju jako puno smisla za humor. To mi je jako drago. I druga runda je napravi Easter ili ti Uskrs. Oh my god. Znaš šta, imam ideju zapravo. Prvo ćemo napraviti... Zašto mi je to te boje? Znači, prvo ćemo napraviti ovak jedno jajce. Ok, to je jaje. Dobro. I onda ćemo staviti ovak male šape. Evo ovakoca. Ljudi moji, ovo počinje zlat, ko da znam šta radim. Evo ga, tako. Stavit ćemo onda... Ne, ovo je malo pre čudna nekak boja. Stavit ćemo ovu tu boju. Ovakoca. Tako da ima nekog smisla. Ovo su mu uši. Stavit ćemo da je te boje. I onda ćemo... Da stavim da su mu plave oči. Ne, možda su malo previše. Ovo izgleda kao neki serijski ubojica, brate mila, ne zec. Ali dobro, svako slavi Uskrs na svoj način. Tako da, onda ono što ćemo još napraviti je dodat ćemo još par ovak da izgleda kao da je krzno. Iako ne izgleda kao da je krzno, izgleda kao da je nabilda na steroidima nekak. Što je ovo, zašto mi je te boje? Ovo čak i izgleda kao da je nešto. Izgleda kao da je bjesan ovaj zec. Ali dobro, znaš šta, nije bitno. Ajmo mi onda sad samo napraviti ovo jajce da izgleda na nešto. Tako da ćemo ga obojat u... Možda ovak, a? Evo ga. I onda ćemo samo pododavati druge boje. Ljudi moji, je li ovo nešto? Brate, mili, izgleda opičeno. Izgleda kao da bi trebao ići psihijatru zašto sam ovo nacrto, e. Ali dobro, gle, možda i drugi trebao ići na psihijatru. Ovo je nacrto kokoši sve. Kokoši mi se sviđaju. Ali dobro, znači niko još uvijek nije sad stvorio onu kreativnu sliku koju ja, na primjer, imam dok slikam. A to je...
Neka noćna mora. Iso Miki, vidi ovo slatko. Jel ti mene zezaš? Istu foru je koristio ovu kvajko ja. O ne, o ne, ovo je loše. Ajde vidimo sad. Ok, oh my god, vidimo. A biraju se random, ko će dalje? Ko će dalje? Ko će dalje? Winner je Marko Kops. Dobre, idem dalje. Moj zec ide dalje. Oh my god, ok, ovo će opet pobijedit. Naravno, zato što, pogledaj kak je slatko, I onda će to slatko ići protiv mog ovog deformiranog opet. Vidi ovo. Ko ide dalje? Nek moje ide dalje. Moje je puno slađe nego ovo, jel tako? Kreativnije. Puno kreativnije. Nije. I pobjednik je, naravno, ovo tu slatko, slatko biće. Ok, ovo mi se sviđa. Ali ja mislim da smo mi ispali treći. Da, treći. Dok smo na tabeli, dobri smo. Runda broj 3. Satelit. Oh my god, imam savršenu ideju. Ok, to i onda ćemo samo napraviti ovak. Jedan wing ovdje. To je spojeno ovako. Oh my god. Čovječe, pa ja znam kak satelit izgleda, jel tako? Imam još 2 minute da nacrtam. Ovo ne izgleda ko satelit, ali otprilike bi tak satelit trebao izgledati. Šta ne, ako se ja navaram. Ajmo mi onda samo dodati par ovih ovak točkica ovdje. Nek izgleda ko da je u svemiru, iako definitivno onak nije. Ok, ovo ne izgleda niti približno što sam ja imao u glavi. Marko, što ti je? Znaš šta, ponekad me ovog Pixel Patera sramota. Ali doslovno ponekad me toliko sramota jer imam osjećaj da... Ok, da devetogodišnjaci ne znaju crtat, Znači, bili smo drugi, bili smo treći, ako se ja ne varam. Glovo je napravio isto ovo što ja, samo što je puno bolje, ako se ja ne varam. Moje nek prođe. Moje nek prođe, frende, moje jedino izgleda na nešto. Yes, moj ide dalje. Identično je. Ne, sviđa mi se, nemojte davat njemu. Ne, moj meni dajete. Meni. Moje ide dalje. Moje ide dalje, super. Oh my god, možda postoji šansa. Šta radim? Moj satelit je bolji od tvog satelita. Moj satelit je bolji od tvog satelita! Ok, za sad sam dobio jako puno glasova. Što znači da je možda čak moja... I ko kaže da ja ne znam crtat? Ko kaže da ja ne znam šta znači... Marko, jel snimaš? To je to, ljudi moji. Imamo insajdera. Nova tema je bejsbol. Oh my god, okej, imam ideju. Aha, oh my god, ne, sad znaju da mi piše YouTube. A ne, sad će mi svi biti protiv mene onake. Okej, ja nisam siguran jel bejsbol ovak izgleda, ali dobro, znaš šta. I sada ono što ćemo još napraviti je samo jednu ovu palicu, ovako. Ovo palica, okej, dobro, ajde, kao lupilo ga je, znaš, koliko... Jel izgleda na nešto, nekak sumnjam. Ali dobro, gle, šta je. Nekak, nisam baš siguran da li ću vinat, ali idemo vidjet, okej? Ovi su krivo napravili, ovo je, kak se zove, ovo nije basketbol, ovo je bejsbol. Educirajte se, ljudi! Ova Rachel, brate mili, nadareno biće, Kak je dobro, znači ja sam imao takvu ideju, zapravo nisam imao takvu ideju, imao sam malo drugačiju. I evo onda sad ovog tu mog, please, nek bude nešto što ima smisla, Ajde moje, nek prođe dalje, Marcos won, okej, super, ovo mi se sviđa. I sad da vidimo, Rachel vs. Tesker Kretr i Marko Kops vs. Shay Elilisili, oh my god, please, znaš šta, neću glasovat, nadam se da će moje proći dalje. Moje je bolje od ovog definitivno, okej? Nemre bit... Dobre, super. Rachel protiv Marko Kopsa. Ako ja pobjedim, onda nije fair. Onda znam da su ovi moji to namjerno napravili, koji su sad upravo u igri. I to mi se ne sviđa. Tako da vidimo. Dobre, Rachel je pobjedila. Okej, dobre. Fair je. GG's only. Ali sviđa mi se. Osjećam se ko artista. Ali nije bitno. Bolja stvar je pobjedila. Evo ovog. On je glasovao za mene, ako se ja navaram. Hvala ti puno. Tajde, ljudi moji, tu ćemo onda sad stat. Ako želite vidjeti još ovog Pixel Paintera za... Jel, ako želite vidjeti da nešto nacrtam u pravom životu. Slobodno stavite like na ovom videu, prepazite za još i ljudi moji, uživajte mi u ovom danu. I ja mislim da je meni upravo ponestalo mjesta na ovom, tako da se nadam da ću uopće bit videa. Please. Hard disk, molim te. Da, ljudi moji, uživajte mi i pa. Vidimo se, vidi ove dvojce. Ništa, ljudi, uživajte mi. Pa. Po 500...